Hello, hello. Dobrodošli u novi klipić, klipčić. Naime, evo me u Jablanici, Bosna i Hercegovina, između Sarajeva i Mostara, ili ti Mostara i Sarajeva, zavisi odakle idete. Stigao sam ovdje, da, danas je, šta je danas, sreda. Wednesday, sreda, koji je 15.3. Ovdje sam došao sinoć, znači 14. parkirao se kod restorana Kovačević, ovdje ima veliki parking. I čuo sam se sa ljudima sa gdje treba da idem na utovar, rekli su da će me zvati oko 8:30 jutros da idem na utovar. A sad je negdje oko 8 sati ujutru. Ja još nisam došao sebi, tek sam se probudio. Tako da, šta me nervira danas? Evo ja sam, lupam, kako da vam dočaram. Čekaj. Ovako. Da bi vam lakše dočaram. Evo ja sam ovdje. Tu sam. I tu treba da tovarim. Ovdje negdje, ček. Ovako, ovdje negdje tovarim. Pa kada tovarim, vraćam se ovdje. Pa idem 45 km u Mostar na carinu. Pa kad završi carinu, vraćam se opet tih 45 km i nastavljam put Sarajeva. To me nervira. Što mora da, kad natovarim, da se vratim gore za Mostar, pa tu završim carinu, pa opet spustaj se ovdje iz 40, znači 80 km pravim bez veze, bespotrebno, prazno hoda. Ma nije mi to potrošnje goriva i to, ne plaćam ja, plaća Neša. Nego što gubim vreme, umjesto da sam otišao samo ovako, ovu ovdje kilometražu do Sarajeva i u Sarajevu ocarinio i nastavio put Zvornika, put Srbije. Mnogo lakše bilo, kao ne može drugi kanton. Pa valjda je carina jebo mater, znači ne razumijem. I bez veze me jebaše da moram da za tih 80 km što pređem, to bi bio u Sarajevu, eto. Ne znam odavde, nisam ni gledao koliko imam do Sarajeva, a pretpostavljam da ima možda jedno 60 km. Ali to 80 km, 40 tamo, 40 vamo, pogotovo vamo, što se tiče saobraćaja, ne može brza vožnja tamo vamo, to ti je gubitak od skoro 2 sata vremena. 2 sata ja vremena gubim, zato što ne može u Sarajevu da se carini. To je ono što me nervira, ali dobro, šta ćeš. Tako da još uvijek čekam, sad bi trebalo još malo da me zovu, pa dije da tovarim, a napolju neko vreme, neko sivilo, pada kiša, boga mi je hladno. Samo da ne počne sneg da pada, jer baba Marta je mnogo zajebana. To sve kad završim, znači spustam se dole, za Sarajevo, od Sarajeva okrećem Olovo, Kladanj, Vlasenica, spustam se dole Milići, Zvornik i na Karakaj ulazim u Srbiju. Ulazim u mali Zvornik, tu pravim propratne papire i idem Loznica, Osečina, Valjevo. U Valjevo idem na carinu i istovar kući poslije. Došao je čovjek po mene, 8:26 ujutru, tačan, da ne može tačniji biti, da me vodi prema utovu. Evo ga čovjek sa Clio, Clio pa proklio. Evo vidite sami kako je vreme, rekao, žalostno, ne daj ti Bože.
Valjda će se popraviti. Oće, popravit će se, ma pređe u sneg. Jao, ali lepo bilo za spavanje, pada kiša, odzvanja od kabinu. Objašnjavam, ako mi slučajno kaže izgubiš tuda i tuda i valjda ga neću izgubiti zato što ima dosta valjda nekih semafora posle, pa sad ćemo vidjeti, uključim ja navigaciju za svaki slučaj. Može pivo. Letiš u restoran. Ko što jedan kod nas u Mionici s BMW-om zaleteo se od Valjeva, dolazi u centar na semafor i išao brzo i nije mogao da stane na semaforu i on produži kroz raskrsnicu, a na drugoj strani bila kafana, bilo 2 sata noći i on je uleteo u kafanu i dotjerao BMW-a do šanka, pokupio stolove i stolice, a te gazde spavale na spratu u prizemlju kafana, na spratu im gore bilo spavaće sobe. Silazi gazda i gazdarica viče: joj, si dobro, šta uradi čoveče? Kaže: može jedno ladno pivo. Uvjeti ovaj pogled, nered, jesam se zeleni. Pana se zvala valjda Šumarac. Kaže: ja na ružnu neće, ja na ružnu ne radi. Jako Šumarca, Šumarac radi. Može jedno pivo. Mikača ludi. Neki druga prijatelj Mikača ne ulete s BMW. Evo ulazimo u Jablanicu. Pite iz posača. Jo, moram poslije kad se vratim da drnem jednu pitu iz posača. Pa
Jablanice. Temperatura, sinoć kad sam stao bilo 12 stepeni, sad je 7. Da sam išao ovuda, sad da se setim puta, nema šansi. Jer sam bio tad u Mostaru, a išao sam dole za Donji Vakuf, a ovo je put za Donji Vakuf. Kad se samo setim, prs na čelo stavim. Beži na svoju stranu, ja na moju i da se mimo iđe. Ja može, može, odlično. Ali neke drveće, neko nagjelo se na put. Će biti baš zanimljivo. Kaže čovjek, ostavi me, uputio me, on mora da ide neku papirologiju, završava, kaže ima most, gdje ovdje ima most? Kaže, moraš po 90 stepeni na njega. Ajo, Bože. Ovo će da bude zanimljivo. Baš zanimljivo. Bože, Bože. Kuc, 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 kuruc. Kuc, kuc. Beži, nema taj za gumu.
ja podignem jastuke da ne bi otkino. Ovo malo plastike što mi je ostalo. Sad možda nastavimo. Sad smo visoki. Tko zna viš da pune, rupe pune vode. Joj Bože, ja treba skrenem sad ovdje. Eno ga most. Po 90 stepeni na njega. Evo ga most. Gigi, ona zaigdje dobro, možda iz dva puta. Vidiš, evo ga most. Proći. Vaj ti sine, vi sine. Sad! Ja rekao mi je levo. Uš jebe, ti je pismo. Čut kad sam ja prešao most. Ori džiđi. Vaj, voj, ovdje možeš se i zaglaviti. Tično, nema šta. E dobro, ovdje je baš dobro utaban. Dete sa Mego, sa niskim kamionom, u Majdan. Da li on treba šperuje, možda i ne treba, možda će izaći. Što mi je pouzbrda. Srećom pa sam podigao kamion, inače pokidao bi ovo malo vlasnike. Thank you.
Yo mío, ¿qué pasa, hombre, muchacho? No, majko. Provlačim prikolicu između kamenja u milimetar, čovječ. Ovo će bude zajebano onaj kamičak, kapičak. Dobro je, prođe guma pored njega. Nije ga očešao. Haos. Da se okrenem ja, neće valjda biti rikvert sve i preko mosta i pa da nema šansu. Zovte helikopter, ovo gore pada snijeg, pobelila planina. Gore pobelila planina. Jebote, pa da se okrenem ja ovdje. Jo, prc moj. Kaže, čekaj ljudi, nema nigde nikoga, eno na čovjek. Jo, ajma se zaglavim ovdje. Nema šansi ja ovdje da izokrećem. Ko će ovdje dokrene, ja ne znam. Čekaj da vratim u rekordsmo. Na kameri izgleda široko, ali uzano naopako. Čekaj da malo zoomiram. Trebam krenu šlepera ovdje. Sve bi to bilo dobro. Da je ovo u nekoliko ravno. Sad će imamo možda ovaj malo prika ima neki sistem. Kako oni okreću često. Da probam, ja ga svim tamo u krug, ako uspijem, pa da ne pokidam kabloje. Ali bit će zajedno. Prema autu, a? Ajde, pa su nikme strani. Ajde, još. Okreto, dobro je. Mislio sam svoj glavić se. Sam rado u parki.
parkiramo pa da tovarimo. Posle sam prebacio po još negde po dva španera, negde još po jedan. Da vam ima i po dva i po tri španera. Mada ne znači to ništa, zato što kamen je težak jedno 5-6-7 tona i dole imaju drvene lege i to nema kuda makne. E sad da krenem, evo kako ćemo se izvučemo iz ove kaljuge. Bože moj, Bože! Uš! Samo da ja siđem s onome, da pređem onaj most, sve će da bude dobro. Ovo bude luda stvar. Sad moram, što mi najgore, ja moram za Mostar na Carinu. To mi najteže pada. Ali dobro, Bože moj. Znojio sam se, sav sam okrenut. Brge, brge, brge. Ovde je najgore sad. Ovde je ovaj ćošak. Ima ove stene. Parkiraše bager. Jeboj bager, što barem ne uskupiše malo ove stene. Sad treba proći tu, ne uzjahati, ne očepiti gumom na kamen. Sad moramo do bagera. E, dobro je, prolazi, prolazi. Proći, sad moramo ovamo. Sad s desne strane mi ostaje problem kamen. Ođe i ova strana, dobro je. Srećom pa sam podigao jastuke na kamionu. Inače sve bi plastike ove ostale do sad, po putu. Ovo malo plastika što je ostalo. Sačuvaj Bože. Rupa na, rupičica na rupičici. Đurđa. O Bože. Treba sad zaići ovdje, opet na most. Zajedno, baš zajedno. Moram da bijem gore do ivice, gled kanala ovdje. Joj Bože, vidi kanala. Mislim da će da duiđe. Tu je prošao. Ušli smo na most. Sačuvaj Bože, ali je visoko. Ovo je ti visine. E, kako smo ušli, sad treba izaći. Možda je visoko.
lakše se izlazi nego što je se uišlo. Ovo, sišao s mosta. Dobro je, branik ne osta na mostu, prođe. Dobro je. Pređeo smo most, evo do carine ima 56 km. Bože što je lepa reka, gledaj se. Gledaj kako se zeleni. A idi čovječ. Neretva. Lepa i čista. Komšija mi je sinoć objasnio gdje je carina u Mostaru. Međutim, ja upucu u navigaciju i nisam pregledao budala. I ono, navigacija me odvede drugačije, ja skreto kasno odreagova i jebija. Međutim, ajde, reko, sad teraj gotovo pa ću naći negdje da se okrenem. Ko zna šta je pronašla ova navigacija pod carinskim terminalom. Međutim, teraj naprijed, kad ne iđe oko ovaj znak na kružnom toku desno, carinski terminal. Tako da vozim još, navigacija pokaziva 1,2 km. Da je to, valjda ću naći. Trebao sam da dođem drugom putanjom nekom, ali vjerojatno ima više putanja, vjerojatno nisam mnogo pogrešio, nego jedino što bi tom drugom putanjom, gdje mi je komšija objašnjavao, vjerojatno došao brže. Razloga što je magistralni put, a ovo je neki seoski putić. Dobro, nije putić, nego je loš, ne može se voziti brzo, ima je ležeći policajac. Svačeg nečeg. Nisam bio nikad, ali baš nikad.
Pa da idem da predam papire na carinje. Trebalo mi je tačno 49 minuta da dođem. Sačuvaj Bože. Ali sam se zajedno. Ne volim špagetu. Bože! Ali sam se zajebao. Naručim ti ja paprikaš. A ne znam, je li vas asocijera kad kažete paprikaš na paprike? Ja ti razmišljam, rekao, ba to je nešto kao gulaš, znaš, tamo vamo, ali nisam čuo kad je čovjek rekao da idu špagete. On je valjda rekao testenine. Ja nisam ušte ukapirao da su špagete, veli testenine, znaš, manje je to. A ja špagete ne volim. Ne volim nikako, znači omrzao sam još u obdaništu dok sam bio. Onda je bilo svaki drugi dan špagete, jebale i špagete i ko izmisli. I šta ću, čovjek donese i meni glupo da vratim i aj malo jedi one špagete. Nisam uzeo 2-3 zaloga, ali zato paprikaš je bio domaćinski. Znači ja začinjen i dobar. A ja se ludačim, mjesto da kao sam normalan svet uzmem ćevape, ja uzeo paprikaš. Jebo me paprikaš. Jebi ga. Elem, evo još uvijek sam na carini, čekam. Sad je 1 sat popodne. Valjda će još malo biti gotovo da krenem. Jer nešto je se naoblačilo i sumljam. Neko mi kuca. Evo, carina kuca na pregled. I morao sam bio da prekinem. Bio carinik. Ja sam mislio da će pregled. Međutim, nije pregled. Nego je stavio plombu pozadnji. Tako da mi je rekao za jedno 10-15 minuta da idem po papire. Što je dobra stvar. Da se konačno krene. No, elem, dokle sam stigao ja. Samo da mi je da krenem, da zavide, da što pre pređem. Imam par planina. Imam, idem vamo, prvo dok izbijem do Sarajeva, pa poslije imam Olovo, Kladanj, Vlasenica, zajebano. A postoji mogućnost, slušao sam na radiju, rekli su popodne, sneg. Pa da ne bi ja upadao i mučio se po snegu, bolje je to što... Ajmo fokus, preparatus. Bolje mi je to što pre da prođem i pređem, da se spustim do zvornika. Pust možda pada ko hoće, boli me ovo. Posla mi je ravno. Pa vidjet ću dokle ću voziti danas, nemam pojma. Možda ću i do Valjeva stići, ne znam. Mada ne žurim nigde, kao što reče. Bitno mi je da prođem Vlasenicu, da se spustim dole prema Milićima. Posle od Milića je malte ne sve ravno do Valjeva, bukvalno do Valjeva. Posle u Zdrinu pičimo i poć, a žeži. Do sad bi bio gotov, nego me zajebo srmos glados. Jedina carina. Ja u stvari ne znam da li je jedina carina u Bosni, ali generalno. Sad većina vas ne poznaje tematiku carine. Kada rascarinjavate robu, uz svu prateću dokumentaciju treba da priložite račun za prevoz. Znači, ako ja radim prevoz, ja treba da fakturišem uvozniku, za onoga koga vozim robu. I carina traži taj račun na uvid. Međutim, to je kad je rascarinjenje u pitanju. Kad je carinjenje u pitanju, to nikad niko nije tražio, niti je bilo potrebno. Znači, obično se prikazuje račun u državi u kojoj vršite rascarinjenje. Kad meni traže malo pre ovaj račun za carinjenje, koji će im đavo nikad, nigde, ni jednoj državi, ni na jednoj carini, nikad to niko tražio nije, niti treba. I ovi kažu, treba, uvedeno pre 3 godine, mora. Ja zovnem
Srbo sa Gladosa i on, ma ne trebaš tako i đavo, što će im ja da šaljem da se mučim. I dva sata je trajalo to, hoće poslati, neće poslati, ide, ja izgubi dva sata i na kraju morao pošaljem. Jebi ga, mrzelo ga da ide ko knjigovođe. Šta ćeš? No, nema veze, važno je da se sve završava polako i da se privodi kraju ova priča, ovo putovanje. Dok hoću snimati, ne znam, možda do granice sa Srbijom vidjet ću, zavisno vreme kako bude, još koji kadar malo. Tako da se vidimo u, na, sta, neće fokus. Ajde fokus. Nastavku. Osekao sam glavu. Boga mi počeo vetar da buba, a i sneg da pada, znači mećam. Al tek je počelo, pa nije još strašno, nema, čisto je sve, ali volim sad što imam tereta, sad možda duva koliko hoće, inače da nemam tereta, Boga mi, ne bi mi bilo sve jedno. Inače sad sam slušao na lokalnom radiju, vamo gdje treba da prođem kroz olovo i tamo kladanj, već je zaprcao sneg. Tako da će ja bude veselo, možda i preselo. Meca brekće, Duki je uzbrdo. Mogu vam reći da sam se oduševio. Pre je morao si da ideš u Sarajevo, znači da prođeš u Sarajevo i dođeš, malte ne, u grad i da okreneš se ovako kroz grad, da prođeš i vraćaš se prema Zenici i voziš sve do autoputa i tu je račvanje i odvajanje vamo za olovo i kladanj, kuda ja idem. A sada, urađeno je, to pričam od Mostara kad ideš. A sada kad ideš od Mostara, urađeno je pušten je autoput i direkt do tog račvanja, do tog autoputa što je pre išao vamo za Zenicu. Znači ne moram, uopšte nemam dodira sa Sarajevom, zaobilazim, pre Sarajeva se skrećem i odvajam. Ne upadam u grad, ne upadam u gužu, ne upadam na semafore, na kružne tokove, na stani kreni, znači milina. Evo sad sam u kružnom toku. Kad dođem pred Sarajevo do ovog kružnog toka mi je trebalo neki sat vremena vožnje, možda i više. A sad mi je trebalo 15 minuta, znači milina. Ovo što su uradili, ovo me baš oduševilo. Ne policajac u kružnom toku, šta će policajac u kružnom toku? Svašta. Mora da je putka. O, kazni! Ha! Ko zna šta je radio? Ja vintam molke stene, ja vintam po kružnom toku, k'o da sam prazan. Milino, sad nam je sve malte ne, ja mislim pravo. Dole dok ne prođem kladanj. Evo, 63 km do kladnja. I dole možda, ajde da kažemo, 65 km do račvanja. Evo nas u planinama, polako približavamo se olovu. Gledaj što je lepo, nemoj džabe. Pada sneg. Prava zimska idila u martu. Počela baba Marta da paducka će da zaprca. Evo po putu, samo sa strane.
seljačka posla. Pa nije kafana, prodavnica se zove seljačka posla. Ja ne regulišu saobraćaj. Treći put kad je udari ovaj izlazi viče njemu, pa jesi ti više normalan, dva puta sam te pustio, ama kume ja sam, kaže, samo vozi. No, fuck. Evo
tome, stigao sam u mesto Milići. Mesto odakle je trenutno najpoznatiji tiktoker Savo Vujadinović. Čisto malo da vam pokažem, da nema ovdje ništa da se toliko ni vidi. Milići. Znači ovdje u Milićima, ja mislim da je rudnik boksita. Veliko mesto, nije baš toliko malo, ali ja prolazim pored njega. Evo ovdje eksponati iz rudnika, valjda zastarjeli. Što je se nekad koristilo u rudniku. Čujem sa Nešom i podsjeti me, totalno sam zaboravio. Izgleda ću ja ostati večeras na granici. Jer treba da imam pregled radiologa. A radiolog ne znam do koliko sati radi. Izgleda do 7. A sad je 10 do 6. A ja imam još 40 km. Granice, plus ako bude gužva, onda puši ovdje. Onda nema ništa. E jedino ako me taj radiolog izneradi, pa radi celu noć. Tako onda neću ostati. Mada meni je svejedno da ostanem. Sutra ujutru polako krenem sa granice i stižem u Valjevo da završim carinu i da istovarim. Totalno mi je sve jedno, nego što mi je večeras možda lagodnije, malo manje guže, manje intenzitet saobraćaja. I jednostavno dođem, naspavam se i razumeš, ovako će sutra biti malo cimanje, ali dobro, nije strašno. Ovako pada mrak. Nisam odavno prolazio, ali renovirali su puteve i trotoare i lepo tu radi. Lepo. Možda vidim da li stoje patike još uvek. Nema patike. Eno stoje još patike. Evo, ovo me pričava. Te patike stoje, koliko ja znam, ja znam, barem 10 godina da stoje, a možda i više. I da još nisu istrunule pertle, da nisu spale, to mi nikako nije jasno. I ne znam ni ko je stavio gore, ko je zabacio patike, i zašto. I evo polako na granicu. Dobro je, nije toliko
uhvatilo me neko štucanje. Nije toliko velika gužva kao što sam mislio da će da bude. Najgore je sad je i smena. Vidjet ću koliko ću čekati. Uglavnom dan je dobro prošao, još uvijek ne znam da li ću stići da uradim taj pregled kod radiologa. Ali sve jedno mi je, ne žurim, tako da nema veze, uradit ćemo tomorrow. Ništa, to bi bilo to do. To bi bilo to za ovaj klipčić. Bože, stigao me umor opet, znači ova tri dana sam se umarao, ja ne pamtim da sam se kad tako toliko umarao, jer veoma loš put bio. To bi bilo to za ovaj klipčić, a mi se vidimo već u nastavku, možda sutra, a možda i preko sutra. Uglavnom na nekom novom putovanju, na nekoj novoj destinaciji, novom dešavanju. I do tada ostanite mi vedri, dobri, nasmejani, a mi se vidimo. Pozdrav!